Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj.Da li neko želi reč? (Ne.)Kolega Šešelj, izvolite. **Aleksandar Šešelj** Hvala, gospodine Arsiću.Mi smo videli pre nekoliko dana potpisivanje komercijalnog ugovora između Republike Srbije i američke kompanije „Behtel Enka“ za izgradnju Moravskog koridora. Mi smo o tome pričali još pre nekoliko godina, kada je bio u stvari taj prvi protokol tu potpisan, da se bez tendera namešta posao da se da američkoj firmi „Behtel“ izgradnja Moravskog koridora, a cena je veća za 300 miliona evra nego što je to bila prvobitna procena nekih kineskih kompanija. Kineskih kompanija koje su već gradile autoput Miloš Veliki, a razlika je u tome što su te kineske kompanije uzimale srpske podizvođače, bile su mnogo, ne mogu kažem jeftinije, ali svakako pristupačnije, a američki „Behtel“ uzima turske podizvođače. Nameštao se tender tako da samo na njemu „Behtel“ može da prođe i niko se drugi na taj tender nije ni prijavio, jer je to bilo sve jasno. A licemerno kaže Zorana Mihajlović kako je njoj mnogo žao što se niko drugi nije prijavio. Cena je bila, samo da vam kažem još jednom, više od 300 miliona je razlika između kineskih i američkih ponuda. O kakvim onda mi pričamo o zdravoj konkurenciji i poštovanju zakona ukoliko za jedan tako važan projekat se odvaja toliki novac i to direktnom pogodbom, a imajući u vidu da taj američki „Behtel“ posluje samo po tim direktnim pogodbama i imali su takve iskustva već i u Albaniji i u Hrvatskoj kad su gradili autoputeve, ogromne korupcionaške afere, isto tako više miliona evra, više desetina miliona evra je na taj način ukradeno i isto tako se u tim zemljama plaćao reket američkoj ambasadi. Mi mislimo, ukoliko sad to platimo američkoj ambasadi, da ćemo mi steći njihovu podršku. To je mnogo naivno, infantilno i uopšte nerealno. Dakle, to se tako ne radi. Mi samo tim pokazujemo da mi se ponašamo prema njima servilno i da oni mogu od nas da traže šta god hoće i da to što traže od nas, to će oni i dobiti. Tako da priča o javnim nabavkama, procesu sprovođenja javnih nabavki kako bi se isključila mogućnost korupcije, kako bi tu bila samo zdrava konkurencija, jer ta korupcija u tim procesima, između ostalog i direktne pogodbe, na kraju dovodi do nečega što je u ekonomiji poznato kao negativna selekcija. Da bi to sprečili, treba da imamo proces javnih nabavki i zaključivanje ugovora isključivo na tenderima, ali da su svi isti, da su za sve isti uslovi i da svi oni koji hoće na te tender da konkurišu imaju apsolutno istu informisanost. To su dva preduslova. A mi to nemamo. Mi se bavimo danas i juče i uopšte ove nedelje zakonima koji nam nisu hitni za donošenje, već ih donosimo samo isključivo zbog ispunjavanja evropskih direktiva i čak ne stupaju sad uskoro na snagu, nego smo videli i kada. Dakle, neki će kroz dve godine, a neki kada Srbija postane član Evropske unije. Koliko je to nenormalno što mi sad radimo cele nedelje. Ono što su pravi problemi i ono što su neka tekuća pitanja koje bi trebalo što pre da se reše, mi ne vidimo volju da to uopšte dođe na dnevni red, a to je pre svega zakon o izvršnom postupku i obezbeđenju koje je podnela Srpska radikalna stranka još 17. septembra. 100.000 građana Srbije je potpisalo tu peticiju za manje od dva meseca, a vi samim tim što to ne želite da stavite na dnevni red, vređate i na neki način i te građane koji su to potpisali. Vi ste slepi pred tim problemom, ne vidite šta danas ti izvršitelji rade po Srbiji i uopšte vas ta tema ne zanima. A moram da podsjetim sve, da je u vreme donošenja zakona u kojem su izvršitelji prvi put se pojavili u našem pravnom sistemu, to je uradila Demokratska stranka, Srpska napredna stranka je tad bila u opoziciji, oni su glasali protiv, nastupali su protiv javnih izvršitelja, a kada su došli na vlast, to pitanje nisu dirali, automatski su to podržali, 2015. im pružili podršku, ranije ove godine im pružili podršku, i izvršitelj sad ima sva prava i najveću moć u Srbiji. Uz punu pratnju policije uvek ide na ta izvršenja i samo ga apsolutno zanima lov i na plen, što predstavlja imovina građana Srbije, najviše nekretnine. Dakle, to su goruća pitanja, o tome treba da se razgovara, sve ovo može da čeka, neće se naljutiti ovi evropski tutori koji drže predavanja u Narodnoj skupštini, koji se pitaju ovde za sve, ukoliko malo to zaobiđete,
to poštovanje njihovih naredbi i malo krenemo da se bavimo i našim realnim problemima.